U bolnice samo ko mora na kiseonik. Svetska trka ko će nabaviti više vakcina. 90-ih je bilo više nade, ali ne i slobode. Trump ubrzao egzekuciju osuđenih na smrtnu kaznu. O ovim i ostalim aktualnim temama iz medija razgovaram sa Jovankom Nikolić, novinarkom i urednicom Glasa Šumadije. Pa Jovanka, odmah na početku da probamo da počnemo nekako vedro, pa da vam kažem dobro jutro, Šumadijo. Kako ste? Nadam se da ste dobro. Kako se budi Kragujevac ovog subotnjeg jutra? Dobro jutro, Danilo. Kragujevac se budi s maglom ovog jutra. Inače, mi u Kragujevcu smo donekli zahvalni Novoj S, pošto je Kragujevac godinama bio nekako u zapećku kada je reč o nacionalnim televizijama, odnosno o televizijama koje se vide i mimo Kragujevca, a Nova S menja tu praksu, tako da mi ujutru možemo da vidimo i vesti iz Kragujevca na Novoj S. I to se ovde primećuje, moram da kažem. Jovanka, mi u našoj redakciji vrlo podržavamo lokal patriotizam, tako da vam je jasno da je Kragujevac tu prisutan zbog naše Nevene, ali prisutni su i Vrbas zbog Radovana i Lane. Ja pomenem s vremena na vreme i svoj Priboj, tako da mi volimo taj lokal patriotizam da gajimo ovde kod nas u redakciji. E sad, vi posle mnogo godina u novinarstvu, ja sad neću ni da nabrajam sve podatke iz vaše biografije, i rada u brojnim redakcijama, odvažili ste se da postanete privatnik, sad odnosno pokrenete sopstveni medij, portal Glas Šumadije. Pa sad, šta vas je nagnalo na taj korak i da li je to bio, da li je bilo potrebno zapravo hrabrosti postati privatnik u svetu medija? Pa ja sam, dok sam čekala ovo uključenje, slušala Minju Bogavac, koja govori o Šapcu i o smeni u Šabačkom pozorištu. Trebalo je samo Srbija, odnosno gradovi koji su još uvek bili opozicioni, da gledaju šta se dešavalo u Kragujevcu 2015. godine nakon promene karantinske vlasti u oktobru 2014. godine i da zapravo ništa da, samo da vide šta će da im se dogodi par godina kasnije ukoliko se to dogodi. Mi u Kragujevcu smo imali jedno gašenje medija. Znači, Radio Televizija Kragujevac koja je privatizovana, pa nakon toga poništena privatizacija, pa je sad radi kao privredno društvo, iako mi vrlo često pokušavamo da saznamo kojom se privrednom delatnošću bavi, ali ne uspevamo. Mnogi dobri novinari u Kragujevcu, a Kragujevac, ja sad malo opet lokal patriotizma, novine srpske su prve novine u Srbiji, su objavljene u Kragujevcu. Kragujevac je ostao bez medija, znači grad koji je imao po Skerliću 1905. godine 12 novine je izlazilo u Kragujevcu, 2015. godine je ostao bez medija. Mi smo imali tu neku potrebu kao i novinari, ta potreba da se bavimo tim poslom s kojom živimo godinama, decenijama, ne izlazi iz nas. Mi smo, jedna koleginica i ja smo pokrenule Glas Šumadije, zapravo tu moram da budem zahvalna i prijateljima iz Nezavisnog društva novinara Vojvodine koji su nas stalno posticali na to. I Glas Šumadije sada, mi nemamo ambiciju da se mi bavimo nacionalnim temama. Glas Šumadije je jedan lokalni, odnosno regionalni portal koji se bavi temama iz Šumadije. I za dve godine i mimo svih naših očekivanja uspeli smo da steknemo jedno veliko poverenje kod građana koje se vidi po tome što nama zapravo građani stalno nam šalju neke poruke, stalno nam javljaju šta se dešava. Mi smo juče u Kragujevcu imali jednu fotografiju koju ste i vi objavili, zapravo snimak dimnjaka iz jednog kragujevačkog naselja iz koga izlazi potpuno crn dim. Nama juče bila i smena jedna baš u preduzeću koje snabdeva grad toplotnom energijom. Pre nego što je to zvanično objavljeno, nama su iz tog preduzeća javili. Znači, postoji ta neka sinergija između građana i naših portala i to je ono što nas postiče i što nas je držalo sve ove 2,5 godine koliko postoji portal. I sada, kao neko ko je prošao ratove, inflaciju, bombardovanje, promenu vlasti, nažalost i ubistvo kolega, kako promatrate celu ovu situaciju i krizu koja je izazvana pandemijom koronavirusa? Kako iz vašeg ugla izgleda ova 2020. godina? Pa da krenemo i sa listanjem štampe ovog subotnjeg jutra. Pa, juče sam popodne se videla sa jednim našim epidemiologom, pošto mi imamo to isto opšte poznato u Srbiji. U Kragujevcu imamo tu službu, institutu za javno zdravlje koji jako lepo sarađuju sa novinarima, pa smo upravo na tu temu pričali. Da li je više dosta, valjda smo generacije koje su uspjele da nas sve to zahvati i 4 rata koje smo vodili, a u njima nismo učestvovali tokom 90-ih. Pa onda inflacija koju civilizacija do tada nije
zabeležila i to u trenutku kada Evropa s jedne strane ima taj nezabeležen ekonomski rast. Pa sad ovo deluje malo kao ratno stanje. Zapravo, taj epidemiolog juče kaže, mi jesmo u ratu. Zapravo, samo što je ovaj sad rat koji je nevidljiv za ljude dok ne dođu u kontakt s njim. Mi smo poslednjih jedno desetak dana u Kragujevcu imali nekoliko jako poznatih Kragujevčana je preminulo od koronavirusa. I dok se to ne dogodi, mi imamo utisak da je to negde daleko od nas, a onda kad vidimo da nam umiru ljudi koji su nam dragi, koje poznajemo, onda vidimo s kakvim se zapravo s problemom suočavamo s jedne strane, a s druge strane imamo i to stalno obraćanje vlasti, oni stalno nas grde zbog nečega. Stalno kao da smo mi krivi što se pojavio virus, što su bolnice i klinički centri i zdravstveni sistem u takvom stanju da ne mogu zapravo više da izdrže, da su, pa i direktor kliničkog centra u Kragujevcu je prošle nedelje, čini mi se, izjavio da se lekari interne medicine obučavaju da se bave COVID pacijentima. Juče je prošla, možda i nezabeleženo, jedna vest da je 80% bolničkih kapaciteta u Srbiji da je stavljeno u funkciju COVID-19. Šta se dešava sa ostalih 20% bolesnika, gde se oni leče? Znači imamo stvarno jednu onako prilično dramatičnu situaciju u trenutku kada ta vlast ne može da lepo, mi smo imali i gospođu Merkel pre neki dan koja je sa mnogo empatije govorila o tom problemu s kojim se država suočava. Kod nas je malo nas grde, pa malo nas plaše, pa malo nas laže. Dobro, ali Jovanka, da li je ipak nekada i potrebno da nas grde, na primjer, kada se setimo, ne znam, sad već desetak puta pomenutog ovaj crnog petka, zbog čega je veliki broj onih koji ne veruju zapravo u postojanje koronavirusa, koji, eto, nakon 8-9 meseci ne puštaju ni jednu od navedenih mera, imaju problem sa nošenjem maski. Kako je izgubljeno poverenje građana? Da li smo mi možda negde pogrešno pristupili od samog početka, pa dali prostora za razne teorije zavera i ostalo? Građani ne mogu da imaju poverenje, zato što je prvo bilo, ajde sad ta čuvena već konferencija za novinare, gde kažu ovo je najsmešniji virus. Pa onda ono zatvaranje, također nezabeleženo u Evropi, gde se prvo zatvaraju stari ljudi pa životinje, pa onda odjednom smo pobedili virus, pa smo svi mogli da izađemo slobodno na izbore, da zaokružimo, da glasamo koliko god hoćemo. Pa onda imali smo sad ovu situaciju sa vakcinom. Znači vakcina može da se, prvo vakcina će da bude Kako ste vi to doživjeli? Izvinjavam se što vas prekidam. Kako ste vi to doživjeli? Prvo je bilo da nam stižu, ukoliko ja ne grešim, u decembru već 1.800.000 Pfizera vakcina. Pa onda je ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao da je to april, mart, april su meseci kada kreće vakcinacija. Na kraju, loše vesti, opet nam je saopštila premijerka Ana Brnabić koja je malte ne rekla ništa do kraja godine. Da li ste vi shvatili negde? Da, ni Zimbabve neće da ima do kraja godine. Pa je bilo, ako se sećate, bilo je da će i Torlak da proizvodi vakcinu, što ja mislim da više nisu poverovali, da više niko nije poverovao. Tako da, u takvim, da, sad je da možda ni 2021. da će te 2022. godine da bude. S druge strane, imate ljude koji su u ozbiljnim finansijskim, ekonomskim problemima. U Kragujevcu se zatvaraju restorani, zatvaraju se kafići, ljudi ostaju bez posla. Juče je, recimo, nas u Glasu Šumadije zvala žena koja kaže, zašto vi se ne bavite time, istekao je taj rok kad su oni morali da nisu smeli da otpuštaju ljude zbog onog minimalca koji su primali. Sad kreće otpuštanje. Znači, nismo imali jedan sistemski odgovor na celu tu krizu, možda nisu imali ni ozbiljnije države, upotrebim taj izraz od nas, ali s druge strane, mi smo imali smo lutanja od zatvaranja do potpune slobode, bit će vakcine, neće da bude, mi ćemo da je proizvodimo. Juče ima i neka naslovna strana gde lekar kaže nemojte slučajno američku vakcinu zato što
kako beše, nije više čipovana, nego nešto drugo se s njom dešava. E pa to je sad upravo tema o kojoj hoću da razgovaram. Novosti, izdanje ove subote na naslovnoj strani donosi tekst u bolnice samo ko mora na kiseonik. Svi ostali upućuju se kući sa terapijom u zakazanu kontrolu. Doktor Milošević kaže da li je važni doček nove godine od zdravlja. Također na strani 5 možemo pročitati tekst i vakcina štiti do 2 godine. Naime, efekti vakcine protiv korone nisu trajni, ali se pretpostavlja da će imunitet posle vakcinacije trajati do 2 godine, izjavila je Marija Gnjatović iz Instituta za primjenu nuklearne energije. Sada je Jovanka, prvi sljedeći veliki zadatak zapravo pravilno informisanje javnosti o vakcinaciji, o tome zbog čega treba kada budemo bili u prilici da primimo vakcinu, pa sad bila to ruska Sputnik 5 ili Pfizer, ili koja već bude bila dostupna nama u Srbiji. Da li je to zapravo sad, ajde, ukoliko smo pravili greške u svemu ovome što nas je snašlo od 2020. godine, da li sada treba pažljivo pristupiti informisanju javnosti o vakcinaciji koja nas svakako očekuje sad, da li u martu, aprilu ili krajem sljedeće godine, ali tu je. Informisanje javnosti je trebalo pažljivo pristupiti od početka. Ja opet se vraćam na naš institut za javno zdravlje. Lekari u tom institutu su sve vreme od proglašenja epidemije, pa čak i neki period pre toga, insistirali da je koliko lečenje jednako važno po zdravlje ljudi i da budu informisani. Zato što ako ljudi imaju pravilnu informaciju, onda će ono što smo malo čas rekli, krivi smo crni petak, pa nisu ti mladi ljudi su možda i željni slobode i željni nečega, a oni gledaju, ne dobijaju prave informacije. Prave informacije su jako bitne. S druge strane imamo u Kragujevcu klinički centar koji mi iz kliničkog centra ne možemo da dobijemo informaciju. Znate koliko to može da deluje uznemirujuće na ljude kad se o tome da je preminuo neko u Kragujevcu obaveštavaju iz Čitulja, onda kreće i to dezinformacije preko društvenih mreža, što je vrlo aktivno, pa sad opet i taj antivakserski pokret. Znači, jako je važno da se ima pravilne informacije. Mi smo imali pre neki dan, opet nezvanično, ali neku računicu koliko je u Kragujevcu, odnosno u Šumadiji, koliko je prema broju testiranih, koliko je ljudi do sad steklo imunitet. I to je negde oko 5% u Šumadiji. Znači, sve i da je 5 puta više i da je 10 puta više, to nije dovoljno za kolektivni imunitet. A kada je vršen, odakle vam podaci, ko je radio to istraživanje i u kom periodu godine su oni ispitivali tu prokuženost Šumadinaca? Podaci su prema broju testiranih, Institut za javno zdravlje prema broju testiranih i broju pozitivnih. Znači, to su statistički podaci. Nije rađeno istraživanje o prokuženosti, nego statistički podaci od početka epidemije do danas. Znači, onaj broj koji su oni testirali. Ako postoji i jedan broj koji imao te, kako se to kaže, asimptomatske, nije imao simptome, nije se lečio, nije se testirao, nije ni znao možda da je oboleo, pretpostavlja se da to može da bude 5 puta više. Ali to opet nije dovoljno da bismo bili prokuženi. Znači, jako je važno da se dobro ljudi informišu o vakcini, da se shvati koliko je značaj vakcine i da se nekako skrajnu te dezinformacije da li ima čipove, nema čipove ili tako što može da se čuje ovih dana. E sad se vraćamo ponovo na lokalni nivo i to na relaciju, pa ajde mogu tako da kažem, Smederevo-Pirot. Naime, ove nedelje čuli smo da su Piroćanci, zapravo da je gradska uprava iz Pirota pazarila Lexus automobil, i to hibridni. Ja mislim da je negde oko 55.000 evra i više vrednost automobila. Opravdali su taj trošak time da će na duže staze taj automobil se zapravo isplatiti, ali su naišli na osudu javnosti. I onda dolazimo do Smedereva. Naime, gradonačelnik Smedereva, takođe novost izdanje za Srbiju danas donose taj tekst. Gradonačelnik Smedereva Jovan Beč obustavio je kupovinu novih vozila za gradsku upravu. Za 2 automobila iz budžeta bilo je predviđeno čak 6,5 miliona. Da li su to negde te male pobede? Da li mislite da je gradonačelnik Smedereva upravo reagovao ovako zbog osuda javnosti onoga što se desilo u Pirotu? Pa ja mislim da jeste. I te pobede građana su jako važne. Zato što sam ja malo čas rekla da prvo građane niko ne sme da grdi. Mi smo u Kragujevcu, cela Srbija se zapravo sada okupila oko pomoći bolesnim deci sa SMS porukama. U Kragujevcu je vođena jedna jako velika akcija pod
pritiskom te akcije građana je i grad Kragujevac doneo odluku da nema vatrometa, da nema proslave Nove godine, već da se ta sredstva upotrebe za lečenje naše male sugrađanke Minje Matić. Ali to samo pokazuje koliko su zapravo građani Srbije, pa i građani Kragujevca i Šumadije, koliko smo mi u celoj ovoj situaciji, kada smo uplašeni zbog bolesti, kada smo uplašeni zbog toga da ćemo da ostanemo bez posla, kada mnogi ljudi ostaju bez posla, kada ljudi jako teško žive, naročito u lokalnim sredinama, koliko su do tog svog malog spremni da izdvoje i da učestvuju u nekoj humanoj akciji, a s druge strane imamo opet to da izađe predsednik, da izađe, ne znam, premijerka i da kaže vi ste krivi. Pa čak i prethodni gradonačelnik Kragujevca koji je rekao za građane treba motka. Ne sme sa ljudima tako da se razgovara. Ne sme nikako. To je rečeno baš kod nas u programu. Bio je sagovornik naše i vaše koleginice Zlatije Labović. Listamo i subotnje zapravo vikend izdanje novina Danas. Oni donose intervju sa Vukom Draškovićem, liderom SPA, o 30 godina prvih višepartijskih izbora. I pošto ste vi, Jovanka, idealan sagovornik i za ovu temu, ja moram da vas pitam da mi prokomentarišete naslov. 90-ih je bilo više nade, ali ne i slobode, kaže Vuk Drašković. Pa ja sam videla taj naslov. Nade je svakako bilo više. E sad, da li je bilo više slobode? Možda smo bili spremni da 90-ih osvajamo tu slobodu, možda smo se umorili od osvajanja slobode, ali s druge strane, nekako bi trebalo da i sami sebi damo nadu, a i da nam te političke partije koje pretenduju da budu demokratičnije od ovoga što sada imamo, da pokažu ljudima da zapravo se bore za pravičnost, za pravdu, da ljudima je potrebno te pravde. Mi imamo, 90-ih smo imali, smatralo se zapravo da je višestranačje nešto što nam je, što bi trebalo da, čemu bi trebalo da težimo. Meni se čini da mi sada imamo potpuno obrnut proces. Mi imamo jednu partiju i sve vreme imamo preko medija koje kontroliše ta jedna partija da ostali ne treba da postoje. Pa čak i postoji taj neki mainstream da nema, da su političari zlo, da su političke partije zlo, što zapravo uopšte nije tačno, zato što demokratije nema bez više stranače. Jednopartijski sistem, kome čini mi se mi sad potpuno obrnuto težimo od onoga čemu smo težili 90-ih, je diktatura, ne može da bude nikako demokratija. I još za kraj, samo kratko bih volio da prokomentarišete. Zoran Anđelković bio je gost, ja mislim, pre dva dana kod naše Rade Đurić. Upravo je ovo bila tema. I on je tada također skrenuo pažnju na to da su bojkotovani poslednji izbori i da mu nije jasno zbog čega opozicija nije pokušala da se izbori, bar za koji mandat da se čuje njihov glas u Skupštini. Ono što o tome također priča i Vuk Drašković, kaže današnja skupština je bez opozicionih poslanika zato što je najbrojnija opozicija bojkotovala izbore. Kako vi sada iz ovog ugla, nakon svega ovoga što pratimo u skupštini iz dana u dan, se nekako iznenađujemo ne na lep način šta čujemo iz skupštinskih govornica, komentarišete iz ovog ugla taj bojkot izbora i ovo što kaže gospodin Anđelković i gospodin Drašković, svi su negde sada kada 30 godina kasnije komentarisali to da im nije jasno da se opozicija nije izborila, bar za koji mandat da budu glasni u Skupštini, da ih čuju svi u Srbiji? Meni se čini da je opozicija koja je bojkotovala izbore, da se zapravo izborila, da se glasnije čula nego da je učestvovala na izborima. Zato što zaista izbori nisu postojali uslovi da se ovi izbori organizuju. Organizovani su prvo posle u sred pandemije virusa, kad nam je rečeno da smo, vi se sećate, one eksplozije bolesti nakon tih izbora. Ja smatram da opozicija bi trebalo da se izbori za medije, da mora da postoji, ali ne za medije, za privatne medije, nego da se izbori za RTS, zato što je RTS javni servis koji svi mi plaćamo i RTS mora da obezbedi debatine, da gostuju, kako često si sama opozicija misli da oni sad gostuju na televiziji, RTS treba da obezbedi debatu o raznim pitanjima koje muči ovo društvo, pa i ovo o čemu vi i ja razgovaram. Sedenje u ovakvoj skupštini bi bilo besmisleno potpuno. Znači, opozicija je glasnija u bilo u trenutku kada je bojkotovala izbore i na kraju krajeva sada se ova skupština je ogolila čitav taj politički sistem u kome mi živimo.
Jovanka, hvala vam najlepše. Ja sad moramo da završimo, nemamo, nažalost, više vremena, ali pratimo, vi znate da mi pratimo Glas Šumadije svakodnevno. Hvala vam najlepše što ste ovog jutra bili naša gošća i čujemo se uskoro ponovo.